15 minuta nakon snimljene 5. epizode mi nastavljamo dalje. A zašto sam rekao 15 minuta nakon toga? E pa zato što smo mi malo u roku od tih 15 minuta napravili neke stvari. Kao na primjer Impe, ajde reci ljudima. Evo imamo sugarcane, tako ovo, da halo, pretvorimo sve u papir. Pa sve u papir, slušajte me ljudi. Vi obavezno, slušajte, halo, obavezno prvo pogledajte Impetovu epizodu, imate link dole prvi u deskripciji. I obavezno isto tako lajkujte ovaj video i lupite taj subscribe. E sad mi ovo sve moramo da pretvorimo u papir, a crafting table se nalazi ovdje, tako da ovo će da bude lagano. Impe, imamo 30 papira, buras, 30 papira imamo. A šta je budalo? Nadine, hajmo mi prespavati, mrak, pade ko je. Ajde. Dobro jutro, pa gdje si ti, Impe, jesi naspavao konju ona jedan, gdje mi reci? Jesam, a i nisam baš, hrkuo si ko konj si hrkuo, konjino. Moj da me utaraš, majmune, gdje mi reci ovako, napravio se znači papir, jel tako? Tako je, napravio papir, imamo 30 komada, šta ćemo sad? Uglavnom da kažem ljudima, ostala su nam još samo dva zadatka, to ćemo da završimo sad, a ljudi ako žele da nastavimo ovaj serijal i ako smo završili zadatke, neka lajkuju. Pa normal, pa on su već lajkovali, Impe, on su već lajkovali, buraz moj. E sad, znači, čekaj, ostalo nam je da napravimo polcu sa knjigama i da napravimo dijamantski blok, to je da bude lagano. Impe, nemoj ovih ljivokrave ubijat slučajno. Ma neću, ako je slučajno, nabijem šta da se radi. Ček, jel ja mogu ući ovdje, nemoj da je izašta koja, Impe. Impe, ne daj mi ovce da uđi, ne daj mi ovce da uđi, aha dobro je, ja ušao Impe, polako, čekaj, evo uzima, ostavi dvije krave, stan, moramo da pobaca, imamo ovdje malo više snijega, razumiješ, nego što vam treba, i jao, Impe, 11 komada kože, 11 komada, super, ja imam 6, dolazi ovamo, daj mi to sve, opa, dobro, evo izvoli, znači eto tu i papir i koža, lagano, ljudima, i treba nam drveta, Impe, treba nam drveta, pa ja, stavi ovako, ajde, evo tebi, Irona, koliko god imam, znači sve što sam nafarmo, tamo od onih seljaka, dobro, pokušaj da napuniš Envil, ja se nadam da imamo dobro. Envil, dobro, ali da ja uzmem drveta prije tog majmune jeda. Pa uzmi drveta. Pa zato ti kaži. Eh, to je to, Impe, nadam se da će nam biti ovo dovoljno drveta za sad, mislim za sad. E, moramo da napravimo, tašti ja moram da napravim ovaj čudo Envil. Međutim, Impe, jel se ono pravi od onih Envil blokova kao, jel tako? Nije Envil, Iron blokova. Od Iron blokova, da. Tako je, znači idemo ljudi moji, ne znam nija koliko im treba, ali sve ćemo da vidimo samo lagano. No, da vidimo da li ovo radi, pa radi, normalno da će radi, što ne pravi, ljudi, na trenutak sam bio zaboravio kako se pravi uopšte ovo čudo, ali sve u redu, znači ajmo dalje, evo ga Impe Envil, misliš, neću ga tu postaviti, nego ću ga ovdje, tu sam ga stavio, lagano, šta sad? Imaš kakvu lopatu, imaš Irona šta viška? Čekaj, Irona, imam još dva komada, buraz. E, super, da ja napravim lopatu i da stavim silk touch na nju, a evo tebi sve knjige što sam ja dobio, napravi police sa knjigama. Važi. Idemo lagano, ljudi moji, ja se nadam da ovako, pa to je to, pa normalno se ovako pravi police, laganini, padine, super, ovo nas ide, mogu ja tebe, napravio sam. Napravio, imamo samo jedan komad za sad, ali polako, polako. Što misliš da na diamond lopatu stavim silk touch, a? Diamond lopat da staviš silk touch, znaš šta ću to liš, Impe? Šuti, sad ću ja to uraditi. Ajmo, joj Impe, imam sam 4 police, bora, za ovo sve što su... 4? Pa sam 4. A, znači treba će nam još dosta trske i... Treba nam još 11 komada. Još 11 komada, pored ovog nam treba. Ma, bacam se odmah da izmajnujemo ovu trsku, Impe, što prije, buraz moj. Znači, trebamo što prije ovo da riješimo. Šta je budaletno? Eto ti lopata, vidi kakva je, pokušaj led da skoristio. Čekaj, evo ti, drži ove stvari. Možeš ti uzeti kod sebe inventori, smijeta me vas njih. To je to. To je to da vidimo. O, silk touch. Silk touch, imam gdje leda. Pokušaj, evo ga ovamo. Evo ga, Impe. Halo, je sprema. Jo, pa halo, pa više nam impadini ne treba, bolan, ovdje. Ne treba pa nam više. Pa to je to, marš impadine, konjino, neće nas više zajebava. Što je, mamba, nisam tebe rekao nego onom drugom, šta je budalo? Što ne, omamo, joj, pa malo prije kad smo čistili snijeg, ova torta, dođi ovamo. Ja, šta snijeg? Vidiš, nju kad pojedemo ispod ima čest, ajde, jedi, tako, ima čest, vidiš, šta je ovo? Šta je ovo, ljudi moji? Pa jel moguće ovoliko zlatni jabuk, jer imamo čak jedno enchantovan, da je nju pojedemo odmah. Pojedi, slušaj, znaš te, ja mislim da je ovo trebalo, mislim zašto nam je trebalo.
za tupcija, za tupcija mu dalo. A kakvog tupcija? Ja sidio tupcija na šta liči, moje brate. Udalo za videra. Kad ćemo videra ubijat, to ćemo još da vidimo, znači ljudi moji, ukoliko vi budete htjeli, znači ubijat ćemo i videra. Impe, slušaj, od dva majmune, evo ti ova trska što sam ja iskopao, evo ti šta ti još, evo ti ovo malo drveta što imam, a ja odu da kopamo ovaj, kako se zove bolan, ovaj, led, nije snijeg. Znači kopam led, a ti napravi onda za to vrijeme sve te polce što nam trebaju. Joj, šta je leda, joj vidi miline, joj vidi svega, impe, ne može nam niko ništa, jači smo od sudbine, 17 komada imam, 17 komada. Hoćemo mi da rastavimo rušt, ovaj, ne led, snijeg. Ajmo, ako hoćeš, buraz moj, što se mene tiče, joj, impe, šta je? Ajmo uzeti dijamante, napraviti dijamantski blok. Pa to, ja, bravo, taman jedan zadatak uspud da riješimo, gdje se što nadne legenda, gdje su dijamanti, halo, daj dijamante, to je to. Opa, da vidimo sad, ljudi moji, lagano, impe. Koliko dobio? Halo, dobio sam sam dva komada, burac. Jel ovo pošteno? Nema veze, čuti. Jel ovo pošteno? Pa mislim, pošteno je. Da ih srušimo i da napravimo dijamantski blok, saman nam dva. Čekaj, dva nam samo trebaju. Pa ja mislim, treba nam više. Nemoj upadati u rupu, impe. Evo ga. Eto ga, ajd sad, čekaj, imam ja ovaj kramp, lagano. Ja on tam s kamenim krampom. Ne boj se, nisam ja budala. Mhm, tu su, dobro, da vidimo sad, ljudi moji, hopala, evo ga impe, halo, napravio, evo, to je to, lego je ko budali šamar, ne može reći da nije. Joj, ljudi moji, ne pitajte me koliko nam je vremena samo trebalo za sve ovo, ja ne mogu da vjerujem. Znači, ja sam već pobudalio impe od ovog kopanja, čuješ ti mene, majmune? Čuti, ja sam pobudalio i od ovih krava, i od pšenice, i od trske, i od svega. Oj, bože dragi, znači, halo, pogledaj samo šta nam je ovo snijega ostalo, impe. Pogledaj ovo, aj popni se gore. Da sam nas završio, joj, ti neću bolan struštova, lopata je skoro pukla, skoro da nam je očuo srtač, pošto da radi. Čekaj, imaš ti iron možda kod sebe kakav? Ili lopat kakav? Imam 4 komada. Daj vam, buraz moj, i drži sav ovaj snijeg. Joj, ko će ovo sve da očisti, moj burazer? Ma ne, očistit će se to samo, ne budi ti meni reći čovjek. Pa ne znam, ja, Roki, ne bi ja rekao. Šta da ti kao? Hoćeš li da ja napravim polce sa knjigama? Napravi ti polce sa knjigama, znači ja sam crkuo sa ovim kopanjem. Evo ti ovakvu inventor i još 4 polce što ja imam. Imaš ti šta stikova da mi reci? Čega? Stikova, majmune, stikova, drveta. Stikova? Ja. Evo ti drveta, eto ti. Gdje je drvo? Aha, tu je, dobro. Okej, ljudi moji, znači znate i sami šta sad pravim. Šta? Ma nije ovo drvo, majmune, ti smesni. A, dao sam mi, pardon. Ma dao sam ti. Pardon, ja mislio, moje brate, i pa ja sam pobudalio, ljudi moji, razumite me. Evo ga, nova lopatica je tu, da vidimo sad kakav će da bude enchant efficiency 1 ponovo. Pa šta je ovo, moj buraz? Ej, umeđu vremenu nisam vam ovo pokazao. Pronašli smo još jedan chest, međutim ovaj chest nije ništa specijalan, tako da ga nismo htjeli ni da snimamo. Impel ga slime, buraz. Halo. Ubij slajma, hajde. Evo, ubio ga lagano. Uglavnom, šta se nalazi u ovom čestu? Nalazi se ovaj gljiva. A, šta je? Pa šta ima vezi, buraz? Pa bacio iz inventorija, jebi ga, pun inventori od ovog snijega, ne znam više kuć s njim. Šta je? Jes napravio, sam mi reci. Evo ga, vidi. Koliko ima komada? 15 komada i ostala mi jedna knjiga, evo vidiš. To, pa to je to, pa riješili smo sad sve zadatke. Sve smo zadatke riješili. Jao, pa to je to, Roki. Hoćeš ti ili ja da baciš ovu knjigu u vatru, a? U vatru, evo ja ću da bacim. Znači ja ću da bacim, čekaj, gdje mi je knjiga, evo je, tu je knjiga, znači ja već ni ne vidim. Je spreman, impe, dođu vamo, moraš pristo, ovo vidi ovo. Ovo je veći impe nego onaj tupsi, buraz, ovaj slag. Tačno, žup nego tupsi. Samo polako, opa. Opa, to je to, on su poginuli, od vam impe, dođa, je spreman, 3, 4, sad, to je to, ljudi moji, sve smo riješili, pa lagano, halo, vidi ovo trška sama od sebe impe pade, halo. Aj, pa zato što se zaledi ovo govno, a ja ne mogu da vidim. Pa ima i tog, slušaj, ajmo na brzinu još samo da stučemo ovo sve, čekaj, ja napravio sebi ovdje od irona lopacu, a opet kopam s dijamantskom. Imamo, daj mi jednu lopatu. Baš ne imaš. Kako bolo nemaš, evo ti irona, impe, evo ti irona i evo ti malo, evo ti drva iza tebe, konju jedan ako nemaš. Imam drva, ne brinu. E pa dobro. Jel rušiš, majmune, halo? Evo rušim, pa još pa samo ruši, pa samo ruši, da vidimo koliko, pa to je to, impe, pa mi smo skoro, pa srušili smo. Gotovo. Halo, pa, ljudi. Čitav snijeg smo očistili u ovoj našoj, avanturi, u ovom našem preživljavanju. Pa lagano, impe, halo.
Pa Roki, da li je moguće da smo mi službeno završili ovaj serijal? Mislim, nek smo mi njega završili. Pa to ti kažem, riješili smo sve zadatke, ljudi moji, sav snijeg što je bio, znači iskopali smo i to je to, ja mislim. E sad, ako ljudi žele još, neka pišu dole u komentare i neka lajkuju. Pa tako je, ljudi moji, to je na vama, a mi smo sad ovdje impe da stanimo, dođe ovamo, majmune, dođe ovamo. Znači, kada slušaj mi ovo ovdje što aha, ostalo. Vidi jedan blok što ostao, moje brate. Uglavnom, ljudi moji, ja se iskreno nadam da ste vi uživali, ukoliko jeste, ostavite like, ostavite subscribe. I to je to, veliki pozdrav, vidimo se, čujemo uskoro, poj!